Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je sa austrijskim ministrom unutrašnjih poslova Gerhardom Karnerom imao odličan razgovor, kao i da su razgovarali o pitanjima regionalne bezbednosti, posebno imajući u vidu da se Evropa poslednjih godina suočava sa značajnim bezbednosnim izazovima koji su pogoršani obrascima migracija izazvanim ratom i sukobima u okruženju. On se zahvalio Austriji na partnerskoj podršci u sprovođenju mera zaštite granice i ponovio posvećenost Srbije jačanju saradnje u ovoj oblasti, istakavši da je pojačani priliv migranata izvršio ogroman pritisak na granične kontrole i imigracione sisteme, što je povećalo zabrinutost za nacionalnu bezbednost većine zemalja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorkom Nemačke u Srbiji Anke Konrad, koju je, kako je naveo, obavestio o razvoju događaja na Kosovu i Metohiji i istakao potrebu za reakciju međunarodne zajednice kako bi se osigurala bezbednost i zaštitila prava Srba. Predsednik Vučić je na Instagramu naveo da je ponovio da jednostrani potezi Prištine vode do bespotrebne i opasne eskalacije tenzija koje mogu da naruše teško stečeni mir u celom regionu. Vučić je istakao da je s Konradovom razgovarao o pitanjima energetske bezbednosti i izazovima na putu ka održivim rešenjima, kao i o razvoju odgovarajuće infrastrukture za podršku planovima Srbije. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski izjavila je da će pravo na isplatu uvećanog roditeljskog dodatka ostvariti sve mame koje su se porodile od početka 2024. godine. Uvećani roditeljski dodatak za prvo dete iznosit će 500.000 jednokratne novčane pomoći, za drugo dete 600.000 dinara uz jednokratnu novčanu pomoć od 135.000. Roditeljski dodatak za treće dete iznosit će 2.280.000 uz jednokratnu pomoć od 135.000 dinara. Dodatak za četvrto dete iznosit će 3.180.000 dinara. Dodaci za drugo, treće i četvrto dete isplaćivaće se putem jednakih mesečnih rata. U Srbiji se obeležava Dan rudara u znak sećanja na veliki štrajk rudara u Senjskom rudniku koji je počeo 6. avgusta 1903. godine kada su se rudari prvi put organizovano suprotstavili zarad zaštite svojih prava. Povodom Dana rudara koji se u Srbiji svečano obeležava od 1955. u Boru i Majdanpeku danas je organizovan bogat program koji je organizovao Samostalni sindikat metalaca Srbije iz kompanije Srbija Zijin Koper. Premijer Miloš Vučević posetio je javno preduzeće za podzemnu eksploataciju uglja Resavica. Srpske atletičarke Ivana Španović i Milica Gardašević ostale su bez plasmana u finale olimpijskih igara u disciplini skoku dalj, pošto u kvalifikacijama nisu uspele da budu među 12 najboljih na planeti. Španović je rekla posle neuspeha u kvalifikacijama za finale skoka u dalj da je bila ludost da se pojave u Parizu, pošto je cele sezone skakala sa rupturom ahilove tetive, od koje nije uspela da se u potpunosti oporavi i dodala da joj telo vrišti za odmoron. Olimpijski šampion Novak Đoković izjavio je danas da je predstavljanje srpske nacije najveća čast na svetu i zahvalio se svim navijačima na podršci. Nikad nisam mogao da odustanem od sna o osvajanju sve zlatne medalje, kao što narod u Srbiji nikad nije odustao od mene. Zajedno verovali smo u nemoguće. Iako sam ja taj koji drži ovu medalju, želim da svaki Srbin zna da pripada svima nama. Predstavljanje naše nacije je najveća čast na svetu. Ova medalja, ovi trenuci, ovaj život, ništa ne bi bilo moguće bez vaše nepokolebljive podrške. Ovo je zbog vas, ovo je za vas. Hvala vam, napisao je Đoković na Instagramu. Vreme sutra sunčano i toplo, vetar slab do umeren promenljiv, najniža jutarnja temperatura do 18, najviša dnevna sutra do 33 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.